Gost 82. izdanje emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem je muzičar Nikola Radan, umetnik koji je domaćoj javnosti najpoznatiji kao autor kompozicije Change in America, koji izborni štab Baracka Obame koristi u kampanji. Trenutno boravi u Beogradu, a nedavno je održao koncert u Nišu. O tom koncertu za flautu i marimbu smo prvo razgovarali. Nikola nam je zatim ispričao kako je 1991. godine bežeći od rata otišao u Ameriku na par meseci i ostao do dana današnjeg. Zašto nije došao na inauguraciju Baracka Obame, ali i to kako je dobio zadatak da okupi hor kojim je potom dirigovao povodom pomirenja Srpske i Raskolničke pravoslavne crkve u Njujorku. Izabrao sam jedan deo, lep deo beogradske prirode, a to je ovde na Košutnjaku za filmskog grada, nekada lepog filmskog grada, sad ne znam već šta je, mislim, ali uglavnom to je nešto što me onako uvek inspiriše, volim da čujem, volim da se osjećam više u nekoj prirodi nego u urbanom sredini. Trenutno sam ovde zato što radim jedan projekat sa našim jako poznatim perkusionistom, prvakom, to jest solistom Beogradske filharmonije, Borisem Buncem, na timpanima. Doduše, mi ovaj program radimo za ovaj duo je za flautu i marimbu. Ovaj duo koji smo započeli se zove Timeline. Čisto zbog toga što naše prvo poznavanje nastalo pre 30 godina, tačno 30 godina, kada smo nastupili zajedno po prvi put sa muzikom Antikom i taj neki spoj koji smo muzički uspeli da doživimo tada, koji smo kreirali u tom svetu stare muzike, smo danas, mi smo prestajali da radimo ovih 30 godina, iako smo tako odvojeni na dva kontinenta, on je često dolazio kod mene tamo, ja sam ovde dolazio kod njega, ja sam radio na nekom njegovom isto albumu, CD-u, on je radio takođe na mom, tako da smo mi konstantno bili zajedno, ali tako smo se sad prvi put, hteli smo da se usresredimo, da napravimo nešto što je toliko unikatno ili što nije to toliko izvođeno ni kod nas, ali ne toliko ni u svetu. A to je koristeći jedan instrument, perkusivni instrument koji ima tonalni deo, zvučni deo, iako ima tonove, jel? Koji se zove marimba. A marimba, za one koji ne znaju, to je kao ksilofon ili vibrafon, samo što ima drvene pločice umesto metalnih pločica. I ima tu posebnu boju zvuka drveta i vrlo često podseća, pošto je to, taj instrument dolazi iz Afrike, originalni, jel, i ksilofon i marimba, ali ima, pošto je napravljen taj zapadni tonski sistem, normalno zvuči, ne zvuči afrički ili kao etno taj instrument, nego ima baš zvuk našeg nekog, da kažemo, zapadnog podneblja. Ali, kažem, taj zvuk flaute i marimbe nas je očarao i to smo hteli sada da objedinimo u nekom jednom koncertu i CD-u koji radimo, a koji će izdati Univerzitet u Nišu. Tako da, jako se radujemo ovom prilikom da smo mogli da nađemo vremena da posvetimo tome, da se posvetimo ovom tome i da obradimo mnoge neke kompozicije koje nisu rađene za flautu niti za marimbu, a i neke naše kompozicije koje smo hteli da uradimo za ova dva instrumenta. Otišao sam 91. godine, što znači to je sad 26 godina, jel? 26 godina. Zašto? Praktično to je sve toliko bilo i povezano i sa ratom koji je izbio i sa mojim nekim željama za napredovanjem. Tako da se to sve jedanput nekako skupilo da sam ja otišao na bukvalno na par meseci i ostao sam 26 godina. Otvarali su mi se sve svakakve prilike tamo i jednostavno nikad nisam onda posle, sve mi je teže bilo da se vraćam unazad. Iako sam često, mislim, dolazio jedan put, dva put godišnje, sada malo ređe dolazim, ali tada u prvih tih godina.
ali sada sam, živio sam u Njujorku 7 godina, zatim u Bostonu 14 i evo poslednjih 6 godina živim u Arkansasu gde predajem na univerzitetu na državnom univerzitetu University of Arkansas na muzičkom departamentu, tako da sam tu i pedagogiju nekako uklopio sa nastavkom, sa performansom koje radim, kompozicijima koje želim da komponujem za razne asamble, orkestre i tako dalje. To je to. To je sasvim slučajno se desilo 2007. godine sa mojim jako dobrim prijateljem isto koji je muzički producent Milan Kovačev, koji takođe živi u Bostonu. On je isto dugo radio ovde i kao koproducent za mnoge naše pop stars. Ali pošto već dugo godina živi tamo, onda smo se mi uklopili i razmišljali kako bi mi nešto kreirali, pošto smo bili dosta povučeni politikom, a opet nismo želeli da budemo toliko politični, već da nekako sa strane ubacimo nešto, dajemo neki značaj što ljudi ne daju toliko i da jednostavno povežemo grupe koje su u konfliktu, da li su to nacionalne, etničke, da li je to pitanju seksualno opredeljenje, političko opredeljenje, da nađemo neko ujedinjenje između dva subjekta koji su u konfliktu. I to je želja bila. Tako smo mi onda uzimali razne govore predsjednika, povezivali kao da ih stavljamo u rep neki, kao da oni repuju. I onda na kraju smo, u tom trenutku je bio Obama zahuktao sa svojom kampanjom, još je bilo su one preliminarni izbori sa da li će Hillary, da li će on. I mi smo već napravili kao ajde da uradimo Obamu, pa bili smo neko na Obaminoj strani, htjeli smo da bude prvi opet da crnac dođe, prvi afroamerikanac da dođe na vlast. I nekako nam je delovao kao stvarno jedna pozitivna figura u odnosu na sve ono što je establishment bio u Americi. Tako da smo onda rekli ajmo da uradimo to što smo radili za ovo, kažu da uradimo malo sa Obamom. Obama imao je to taj impresivni njegovu prezentaciju kad je govorio i njegove reči su bili bukvalno da nije trebalo ništa da se menja, sve bilo složeno u takav ritmički deo da je to super leglo. I tako smo napravili song koji smo samo pustili u etar preko interneta, YouTube-a i dali jednostavno na ono da ljudi prave sharing, tako da je nastao taj viral metod koji je postao pogotovo u kampanji Obama i sada, već kasnije mislim, jedan metod koji se da se raširi što više nismo ni očekivali, ali toliko miliona ljudi se ukačilo da su slali jedni drugima i da je to pesma postala praktično toliko poznata da je i sami iz Obamine kampanje su uzimali kao da za njihovu neku reprezentaciju. Imali su oni druge pesme isto, ali to je isto bilo značajno za njih. Ali ova je bila najistaknutija. Pa jedna od, mislim, ja neću da ulazim u tom, pošto mi nismo direktno radili za Obamu. Mislim, to je bilo bukvalno ono naša neko kao eksperimentalno da vidimo kako ćemo, a nismo ni znali da ćemo uspjeti to. Čisto smo hteli da vidimo, da opipamo kako će se to desiti. I eto, mislim da je se izvali se da se na inauguraciji u njegovu, tako da mi nismo došli drugim obavezama, kažem, ali bilo nam je drago, stvarno, da je bar nešto malo smo uspjeli da nešto doprinesemo nekom nečemu što smo svi očekivali da će biti bolje. Sad, da li je bilo bolje, to je opet nešto neka druga priča, ne želim da ulazim u to, kažem, ali mi smo taj deo priče o Clash of Civilization uvijek
ide ka nečemu što bi trebalo da bude bolje. Kažem opet, veliki deo rada je sa ovim Clash of Civilizations, to je i tu ima bukvalno od nekih lokalnih stvari koje se događaju tamo, koji su jako bitni za nas da učestvujemo u tome, a to je uništavanje imovine indigenous people, ovih indijanaca, Sioksa, gde vlast želi da, vlada želi da prokopa, to je da pusti taj tunel koji ide nafta kroz njihovo zemljište. Pa smo aktivni oko toga, dosta da, oko pisanja nekih novih stvari koje jednostavno opet služe svrsi da se drugim ljudima približi nešto što mnogi ne znaju šta se zaista događa u određenim delu Amerike. Da li je to isto takođe kad je u pitanju stradanje ovih mladih afroamerikanaca od strane policije, brutalno ubijanje i tako. Ali to je, kažem, jedan deo priče moje u čemu sam. Mislim, muzički, kažem, sam više u tome, nego nešto politički. A s druge strane, ja sam, kažem, toliko zainteresovan sam radom za filmsku muziku i radim za neke manje, kažem, ono, opet produkcijske dokumentarne filmove, američke, mislim, tako da volio bi da što mogu više da dođem na neki viši nivo, da dođem na nekog jačeg filma. Moje ostale kompozicije se, kažem, opet okreću negdje, su u sferi nekog muzičkog govora, priče koja se govori kroz muziku. Nekad nisu ni potrebne reči, a da sama ta muzika ima neki smisao, neki govor koji pruža, koji neku priču koju ti daje, tako da to je to. 1993. da, otprilike u tom trenutku crkva Svetog Save na Manhattanu u Njujorku je ostala bez dirigenta i nisu imali, hor nikako nije mogao da se okupi. Mi smo tada su me zamolili, tada je da iz tog Svetosavskog društva da pomognem ka okupljenju novog hora, kao tom da organizujem probe i već ove services, kako se kaže. Prekini pa nastaviti. Da. Kako se kaže services? Izvinimo. Ove službe, mislim, da, službe, da. Uglavnom, kažem da bi radio na okupljenju, kažem, tog kora, da bi se taj kor imao svoju potrebu, to znači za službe svake nedelje ili već po potrebi. U tom trenutku crkva je bila u raskolu u Americi. Vrlo je to bilo teško uopšte komunicirati sa nekim ljudima koji su iz drugog nekog tabora. Familije su dosta bile posađene. Ja sam, kad sam hteo da ujedinim, to jest da pridobijem ljude da pevaju u hor, bilo je teško. Neki nisu uopšte hteli da dolaze u Svetosavsku crkvu u Manhattan, nego su dolazili neke druge crkve koje su pripadale, ne znam, drugim eparhijama, nekim, da li je ruskim ili već, koji su služile opet za neku drugu srpsku varijantu. I kad je Patrijarh Pavle bio u Americi, tada je, se neće, mislim da je to 94. ili tako neka godina, da je došao i tada je to bilo kao ujedinjenje te dve crkve. Ja sam dosta imao, na primjer, i Amerikanca koji su pevali u tom horu. Imao sam jednog Indica. Okupio sam stvarno, i ljudi su volili, uživali u tom ponju liturgije.
To bilo neko značajno za sve da se to ujedinjenje desilo. Svi smo bili kao ponosni što smo deo tog istorijskog trenutka ujedinjenja crkve, srpske crkve i pogotovo pod patrijarhom Pavlom. Izdavačka kuća Jugart vam predstavlja roman Nenada Milenkovića Što ne govori se svima, sa 15 izabranih priča o najznačajnijim ličnostima naše javne scene. Knjigu Nenada Milenkovića Što ne govori se svima možete kupiti u knjižarama Lagune i Vulkana, ali i naručiti na kućnu adresu pozivom na broj telefona 064 1155 699. Jugart vam predstavlja zbirku poezije Ane Smiljanić Performans. Intrigantne, drugačije i nesvakidašnje pesme Ane Smiljanić neće vas ostaviti ravnodušnim. Samo ljudi velike uglađenosti i artisti u životu naprave od ljubavi izvor svoje radosti i tuge, kaže se u predgovoru knjige Ane Smiljanić u izdanju Jugarta. Knjigu po ceni od 550 dinara možete poručiti na broj telefona 064 1155 699. U nastavku razgovora sa našim flautistom, kompozitorom i producentom Nikolom Radanom saznaćemo zašto je naš muzičar deo svoje bogate karijere posvetio borbi obespravljenih za svoja prava, zbog čega ističe da je nad Indijancima u Americi počinjen genocid i koliko se o tome govori, ali i zanimljivu priču kako je jednom prilikom ostao bez benzina usred rezervata Siuksa, što je rezultiralo zbližavanjem sa čuvenim indijanskim narodom koje traje do dana današnjeg. Ne mnogo kad od trenutka kad sam i prvi put i boravio u u South Dakota, Južna Dakota, koje je ove mesto gde su Siuksi to je tako pre 27 početka kad sam došao u Ameriku, otišao sam tamo u rezervat, zanimao me da se upoznam sa nekim kulturnim običajima Indijanaca, pogotovo Sioksa. Oni su nekako delovali da su neukrotivi u odnosu na ostale Indijance. Onda sam zgubio se jednu trenutku u jednoj pustinji. To se zaista desilo, ostao sam bez benzina i pritikli su mi pomoć jedna familija koju su mi ponudili smeštaj kod njih u rezervatu da ostanem te noći, pošto nisam imao nije bilo ošte ovo pumpe u blizini, pošto je to pustinja. Prolazite tom pustinjom koja se zove Deadlands ili mrtvo polje, koje onako deluje baš kao iz, da kažemo, nekih vesti filmova kako mi zamišljamo, i to nekom stvarno božanstvenom zalasku sunca, ali ne vidite ni jednu kuću, nema ničega, ni nalik da ljudi žive u okolini. Kada sam ostao bez benzina i kad su mi ovi pritekli u pomoć, oni su me odveli negde iza nekog brda, tako da gde je smešten taj rezervat. To su barake koje su smeštene jedna pored druge, to ih ima na stotinak. I oni žive u toj nekoj maloj komuni koji i primaju od vlade samo toj socijalnu pomoć. Vrlo nemogućnosti su da rade bilo gde, nemaju mogućnosti, kažem, da za napredovanje, za školovanje i tako dalje. Pa recimo, još bih rekao i ugroženije, ili ipak je to njihova zemlja. I to je ono što je, to je njihova sveta zemlja, se razumije. Oni imaju svoje običaje koje, i svoje mitove, i svoje legende, određene, ne znam, pesak, zemlju, sve im je to značajno za u njihovoj, viđenju njihovih same sebe, njihove grupe, mislim, Sioksa, jel?
kažem, od tada, kada sam ja to, znači, to je bilo 89. 90. godine, kada sam bio tamo, i božanstveno su me primili i bukvalno sam spavao sa njima, ostao par dana tamo, gde su mi oni pričali svakakve priče koje nisam znao šta im se zaista desilo i familijama i to stradanje početkom 20. veka. To je jedan genocid. Klasičan. Tako je, klasičan genocid, mislim, jeste, to se desilo i to se priča u Americi. Doduše, nećete čuti niti od Bame, niti od Trumpa, niti od bilo koga. To je više između ljudi koji opet normalno, racionalno razmišljaju i kaže, čekajte, pa ovo nije u redu što se desilo. Tako da se više to otkriva i više se priča o tome sad, to je sigurno. Ali danas položaj njihov nije ne toliko bolji u odnosu kako je bio tada kad sam ja bio. Znači, prvi put kad sam ih bio. Prošlo je, evo, manje nego 30, nešto manje nego 30 godina. Nešto manje nego 30 godina prošlo i dalje su... pored toga što imaju prava su mi ugrožena oko napredovanja kao njihove grupe, nego su čak i naftno polje hteli da probiju kroz njihovu zemlju. Dugi su trajali ti protesti baš pred kraj Obamine službe i na kraju sad kad je Trump došao, onda je čak mislim da je sad je gora situacija nego što je bilo i pre Obame. Not a day for politics. I have saved this one opportunity to speak briefly to you about the mindless menace of violence in America, which again stains our land and every one of our lives. No one can be certain who next will suffer from some senseless act of bloodshed. And yet it goes on and on and on in this country of ours. From my cold, dead hands. From my cold. See you.
tiče muzičkog obrazovanja, ovde sam stekao čitao svoje obrazovanje. Znači, završio sam akademiju u Beogradu, gde sam magistrirao kasnije, a ovaj, tada u klasi našeg flautiste Miodraga Zanjca, koji je bio stvarno jedan onako ličnost koja nije mi to, ne samo da je flautski, da kažem, nešto mi dala po flauti, nego uopšte u muzici. Jedan genij koji je mi je dao mogućnosti da se ja sam širim i da tražim neke vibracije u zvuku koje možda drugi flautisti ne rade na tome. Moja flauta, moj način sviranja flaute je drugačiji nego što je obično kod drugih flautista, mada ja sviram isto taj repertoar koji ovi drugi flautisti sviraju. Dugo sam se bavio za tim starom muzikom koja mi je značila, jer sam inače zainteresovan uvek nekim malo primitivnijim instrumentima, kažem primitivnije, ne mislim loše ništa, nego govorim, nemaju tu savršenu mogućnost za razvoj tehnike, i tonovi nisu sasvim nam identični kao što bi bili perfektni ili na flauti. I tako da me to stara muzika jako privukla, pogotovo u srednji vek. A zatim u Njujorku sam desio mi se neki, ja, dok sam prvi godine živio u Njujorku, desio mi se neki neka promena nagla, da se vratim samo flauti i da pokušam da nađem i da istražujem neke nove oblike sviranja flaute, pogotovo tehnike, da flauta može da imitira primitivne zvuke nekih etničkih instrumenta, kao što je kaval, recimo naš, ili shakuhachi u Japanu, ili bansuri u Indiji. Tako da me to istraživanje dalje dovelo do nekih novih spoznaja flaute, da sam i dosta i pisao o tome, o novoj tehnici i novoj mogućnosti za improvizaciju i tako dalje. Kažem, moje školovanje, iako je ovde bilo, dosta toga sam i profesionalnih nekih saradnje sa velikim majstorima sam imao u Americi, tako da je to bilo stvarno značajno takođe.